Dobar tek, Petra. Čekamo Bruneka Klošara da dođe tu na glavni. Dogovor je bio prije 7 minuta, on će doći za dva... Skripali ti zavisi koljena, skripali Uglavnom čekamo Bruneka, zato što je Brunek... Na glavni. Uglavnom čekamo Bruneka Klošara. Kasni već 7 minuta i dobar tek pet. Evo vam, montaža Petra kako jede. Da ne bi bilo da ja ne jedem. Teta Renata, on jede, eto, dobro. Pozdravi kameru. Bruno, ko te napao sad? Stari mojš, jebeni. Evo. Oh shit, he's back. Ajde. Pokuseviš monster from... O, kako te napalo, govno. Reći golo. I šta imate reći za svoju obranu? Stari moj, pa ovo nije u redu. Ovo nije u redu, pogledaj to. Gledaj, Koliko se energično sjećaš? Ovo ti ima 5000 kilo džula. Ovo može 4 žarulje da puni. Znači, ovo je dobro. To je okej. Gledaj sad ovo. Znači, kad ostak neko na ulici... Malo glasnije, jer nemam na mikrofon. Kad ostak neko na ulici napadne, znači... Samo oni. Kako si klempav? Nije pratio u tome. Ide glavu. Pepe, ideš opet preko crvenog, a? Za prene. Preko crvenog? A ne, zeleno ti se opalilo. Nisi ovaj put klošar, ajde. Ga smijem po Dragan? Eto, vidimo da i Šimunić ima dobre strane. Da, i Šimunić je drage. Bruno! Malo što si mi dao da cucića paze njeje! Znaš što si trebao? Jel, ga smijem po drage, ti kreneš dečića. To se baš mislio. A zašto ako je za led, za lediti, zašto nije vatra za vatreniti? Mislim... Nema smisla. Makes no sense. Zašto nema jugo sjever? Ako ima isto zapad. 12:00. Isto zapad. Nije 12:00. Yeah. Šta će meni jedan top reći koliko sad? Pa sad je sve jedan top će meni biti pomoć. Bravo, dobro se ovdje. Treba sad imati, postavit se treba. Ide dosta. Ako meni na mobitelu sad piše drugačije... Je, izvadi minutu kasnije. O, nije, 12:00. Oh shit! Top ti je rekao. Oh shit. Jel ti top rekao? A je, jesu me. Topčina. On je prava momčina. Boromir, ovo ti je ovo tvoj, ovo te ubio. Isto, čekaj, to mi se mi ubio. Ima nade. Da ja dobijem. Bez kosa. I pogledaj u tebe. Kada vam objasnim, znači ovako, tu čekaj, se nalazi... Samo moram čekat stavno nešto. Uvjeri za ovo. Ne! Okej, uglavnom, da vam objasnim. Nema me tak blizu, Isuse. Da vam objasnim, znači ovo je tu kineski horoskop. Tu je rozeca, buba švabu, tigere, zmajča, virus korona, zmije koje oni jedu.
Oni su sve ovo pojeli, ne jedu actually bikove. To nema, to je izumrlo oko njih. Jel vidiš psa? Vidimo u Igor. To nije pas, to je vuk. Oni su pojeli pse, zato nema pasa. Mačaka isto nema, nema ničega. Bitno da su u igri. Ovo drugo šta ih nema u pravom životu, što su oni to sve pojeli. Zmaj je dobar. Kaj kažeš, pas je mitsko biće kod njih. Pas je paci, da. Pas je u pacu, da. Pato se pas. Evo ljudi, samo da vam objasnim kratko. Naš prijatelj Šime, ovaj kralj, on ima jedan, shvatili smo da ima jedan poremećaj. Ono, svaki put kad bacimo ovu kockicu, njemu se jednostavno ličnost mu se promijeni. A sad sam ja, sad sam ja. Ako, ali on to ne voli baš da mu radimo, ali evo, mislim, sorry, Šime, da ću. Vidjet ćemo, ako bude 10 do 30 na kockici, on će postati Alpicone, bude 40 do 60 postaje Arnold, odnosno 40 do 70 postaje Arnold. A na više će postati, ne znam, što god postati, Japanac, ajmo mi. U Arnold je ovo vjerojatno. Arnold. Ček, da imam. U, nešto mi se događa, daj pogledaj. Ne znam što se dešava, ljudi. I'm looking for some kind of Paci, opet molim te, promijeni me. Fuck you! Opet Arno, da? Alpicone. Dobre ti kadere. A je, koliko sira pumpure. Aha, super, super. Ču dalje, možda 20. Halo, halo, ko me zove? Evo ne! Evo i vaše žene! Daj, baci, nije normalno. Opet se. A, 30. Da, daj, promiješit ću. Što, u par? 80. Šine je pak, kure se. Rimu ga, ga teki u kure. To ću va Bruno sama. Ajde, daj, otvorit ćemo garažu za Šimunića. Natrag, Šimunić. Glupa neko ja, pačka. Niste me pretvorili, ne znam. Gde su to Šimunić? A mislim da treba, to sam ja. Čisto, gde Burke, Matt, good.